Dobrodošli, dobri moji ljudi, na 144 Tarot kanal. Nadam se da ste mi svi dobro i zdravo. Želim vam da to i ostanete. Evo mene ponovo sa još jednim izaberi kartu tarot čitanjem za sve vas. Bez obzira na to što su čitanja podeljena po grupama, neće uvek rezonovati sa svima, jer su ovo ipak generalna tumačenja, pa ukoliko želite odgovore na vaša lična pitanja, ukoliko želite detaljnije tarot analize, možete da naručite čitanje kod mene. Broj telefona se nalazi na ekranu, dakle pišite mi na Viber ili Whatsapp, a u opisu videa, ispod ovog videa, nalazi se i link do moje Ko-fi stranice preko koje možete da direktno naručite svoje lično tarot tumačenje. Današnja tema glasi šta mi to dolazi u susret. Dakle, vidjet ćemo kakve su poruke karata na tu temu u odnosu na to za koju grupu se budete intuitivno odlučili. Grupa broj 1, za vas sam odabrala ovu kartu i kamen fuksit. Za grupu broj 2 ovu kartu i gorski kristal. I za grupu broj 3 odabrala sam ovu kartu i pink aura kvarc. Daću vam malo vremena da se intuitivno opredelite za svoju grupu, za svoju kartu, pa krećemo sa čitanjem. Pozdrav za grupu broj 1, vi ste birali Building Blocks. Kod vas se nešto upgradeuje, nadograđuje, usavršava, utemeljuje, savršeno se ovdje poklapaju neke kockice, konačno imate ceo puzzle, imate celu slagalicu, možete nešto da isplanirate, imate čvrste temelje. Ovo može bukvalno da znači mogućnost, građenja kuće ili uređenja doma. Ovo može da znači da gradite svoj biznis, da su se sklopili nekako svi uslovi i da sada možete da planirate i da izgradite nešto konkretno. Dakle, čvrsti su temelji. Ovo je utemeljenje do koga dolazite i da vidimo šta još govore karte za grupu broj 1. Ovo je ogroman uspeh za vas, u smislu da završavate neki projekat ili otpočinjete projekat, da se uspostavlja neka fantastična saradnja, da imate uzemljenje i utemeljenje, to sam rekla. Možda dobijete fantastičnu neku priliku konačno vam se sve nekako uklapa. Povoljno vreme, povoljne okolnosti, neki ljudi koji su tu sa vama u kontaktu, to vam sve ide u susret. Ide vam u susret šansa da pokrenete svoj ogroman potencijal. Vi imate ozbiljne temelje već, ali ovo usavršavanje znači da privodite nešto kraju ili da nešto konačno realizujete ili pokrećete na način da se osjećate fantastično, da se osjećate ispunjeno, sigurno, da imate ljude na koje možete da se oslonite, da li su to neki saradnici ili jednostavno ljubav kuću gradi. Eto, imamo i tu poruku za grupu 1. Vidim da ovo može da bude useljenje, zajednički život, otpočinjanje zajedničkog života, život na nekom drugom mestu. Vidim da ulazite u jednu mirniju fazu, bez stresa, bez neke jurnjave. Vidim da toga više nema, izlazite iz tog otežanog životnog perioda. Kažem, više nema stresa i nema neke jurnjave za rezultatima, za nekim dozvolama, papirima, šta god. Ali kod grupe 1 vidim da se posle neke pauze zapravo nešto pokreće ili nekog sporog perioda ubrzava se realizacija.
promenu. Fantastična metamorfoza. Promjena tempa. Vidim da se putovanje neko, kao da ćete, eto, možda otići na neki put, ovaj poslovni put ili susret neki sledi poziv. Vidim da imate neki dogovor. Ovo je važan dogovor. Ovo ćete i proslaviti. Za neki može rezonovati da ćete doći do nekog posrednika, a to sasvim nekde neočekivano. Znači, u momentu kada se bude nešto proslavljalo, kada neko nešto slavi, kada odete na neki događaj, ovo je jedna prijatna atmosfera sa prijateljima, porodicom, možda i saradnicima, i tu se rađa neka nova ideja ili šansa da vi svoj neki projekat završite ili da pokrenete konačno nešto. To je, kao što sam rekla na početku, upgrade. Znači idete na neki viši nivo, nadograđujete već nešto što ste utemeljili. Sad se nešto poboljšava, nešto se usavršava u vašem životu, napreduje, karijera, ljubavni odnos, kako god. I doživljavate metamorfozu. To znači da više, kažem, nema tih nekih stresnih situacija. To ćete prevazići, mislim, taj neki problem, iako imate neku prepreku, vidim da se to uspešno prevazilazi. Ali toliko ste zadovoljni i rezultatima i ovo je otključavanje vašeg, kao što sam rekla, ogromnog potencijala. Vi ćete se ovdje uskladiti, vi ćete dobiti konačno neku motivaciju. Da li je to fantastična neka poslovna ponuda, plata, prilika neka ili ne znam, lepo mesto za život koje ćete naći, neku finu nekretninu, šta god. Vidim da idete ka ostvarenju svojih ciljeva, ali onako brže i nekako sigurnije, i vidim da jedan ozbiljan rast i progres na čemu god da radite. Znači ta prilika da se možda i sa nekim povežete. Ja sad vidim i ovo je karta i nekog, to je karta usavršavanja, svakako. Krećete završili ste jedan deo posla, krećete na nešto drugo, prosto nešto ste uspešno završili i sada krećete na sljedeći nivo, ili karta odlaska. Možda ste konačno spremni da promenite posao, da promenite sredinu, imate sve što je potrebno. Kao što sam rekla, od tih nekih dokumenata, od poslovne te neke priče, stabilnost u ljubavnom odnosu svakako. Imamo kartu deteta, sad da li i ovdje malo dete, znači da neki početak novi za vas na nekom drugom mestu, to može to da znači, ali i proširenje porodice. Bukvalno može da bude poruka za grupu broj 1. Vidim da se vi osjećate sigurniji u nečemu što radite. Ovdje imamo i neku važnu žensku figuru za grupu 1. Da li je to podrška nečija, podrška jedne žene u vašem životu, žena koja dosta, onako da kažem, dosta vam znači, možda je ona vaš oslonac, možda je ona vaša majka, možda je ona vaša rođaka, supruga, sestra, ali neko ko ćerka, neko ko pruža tu neku, ona je oslonac za vas u svakoj situaciji, i vidim da vam i u ovoj situaciji pomaže da nešto privedete kraju. Mislim, da li ona vas savjetuje, može da bude i neka poslovna saradnica ili žena koja dolazi kroz posao u vaš život, da vas posavjetuje, da vas uputi na nekoga, ili da vas nekako, da vam pomogne da se orijentišete, jer ona je tu recimo dugo u tom poslu, ima dosta iskustva. Vidim tu komunikaciju sa njom u narednom periodu. Znači, bit će ona neki glasnik ili prvi kontakt. Wow. Svakako progres, ali idete iz manjeg mesta u veće, ovo je baš upgrade.
širite svoj biznis, širite svoj poslovni prostor, privatni prostor, životni prostor zapravo, i ovo je ozbiljna ekspanzija za grupu broj 1, a možda se i selite konačno. Da vidimo ono što vam dolazi u susret kada maj mesec. Takođe ovo može da znači da će se nešto pokrenuti za 5 dana, 5 nedelja, 5 meseci. Ili konkretno u maju. Wow, da, progres. Znači, konačno nešto se kod vas pokreće. Ovo je ne samo progres, ovo su već i plodovi vašeg rada, već rezultati vidljivi i već nešto možete da iskoristite. Imate nešto već na raspolaganju. Good lady, opet ovo dobra dama i opet imamo tu šesticu, znači to je neko ko vam je blizak, to je neko ko vas razume, to je neko ko će vam pružiti maksimalnu podršku u ovoj nekoj situaciji. Ona je na neki način tu, eto, vama bitna, ta osoba, i pomoći će vam ili će, kažem, pružiti neki savjet, neku konkretnu podršku, ono što je vama najpotrebnije, ili ona, kažem, prvi neki kontakt. Vidim da ona zapravo vama, preko ove žene dolazi ta prilika za vas. Eto, to vam dolazi u susret, grupa broj 1. Ja vam želim mnogo sreće. Idemo sad dalje, idemo na grupu broj 2. Pozdrav za grupu broj 2. Šta vam ide u susret? Karta regeneracije, karta preporoda, vraćanje u život, karta koja govori o tome da se ponovo aktivirate, da se osjećate fantastično. Ako je došlo do nekakve iscrpljenosti, vraća vam se energija. Da vidimo šta će doći kao taj podstrek, šta je to što vas pokreće. Grupa broj 2. Vidim da ste vredni, da ste se baš naradili, onako malo i namučili, došlo je do zamora materijala, mentalno, psihički, fizički, emocionalno kompletan zamor. Ali evo ga, ovaj zrak svetlosti, evo je, ovo su možda kapi kiše i to što vam je potrebno da prodišete, da se osvežite, da se preporodite zapravo, da se iscelite na neki način, da se vratite u neko prvobitno stanje, u neku fantastičnu, u neku dobru energiju. Da. Veliki teret koga se oslobađate, mislim da čak 2 prilike idu vama u susret, 2 mogućnosti. Nešto donosi, nešto što donosi neku sigurnost, dugoročnu neku stabilnost, a ova druga prilika znači da donosi brže nekakve promene, ali je potrebno i tu, da kažem, vaše brže delovanje, potrebna je ažurnost, potrebna je brzina. Vidimo? Da, prilagođavanje. Wow, ja vidim neko isceljenje. Sad imamo i trudnoću za grupu 2. Propuštene prilike ili neuspjeli pokušaji za nekoga iz grupe 2, specifične poruke. Također to su neki pokušaji da možda
pokrenete nešto, neki svoj posao, da nešto realizujete, ali nije uspelo ili nekako teško išlo. Vidim da ćete konačno, pošto dolazi do tog rasterećenja, više nemate ove obaveze, više nećete imati taj neki pritisak. Vidim da se menja to tle na kom stojite, prosto menja se i menjaju se okolnosti oko vas, neka situacija. Tako da je period tog prilagođavanja iza vas. Više nećete morati da se nečemu ili nekome prilagođavate da biste, ostali u poslu, da biste zadržali neku ljubavnu vezu, da biste zadržali neki mir i sigurnost, šta god. Kakvo god prilagođavanje da je ovdje bilo posredi, to vas je prilagođavanje iscrpelo, baš onako i umorilo i malo ste se demotivisali, jednostavno niste više, iscrpljeni ste u svakom smislu, ali vraća vam se energija. Kroz neke fantastične vesti, rekla sam, kroz 2 neke poslovne ponude, kroz nekakve razgovore možda sa voljenom osobom, vidim da postoji neki pozitivan feedback, kao da se vraćate u svoje sedlo, vraćate se za kormilo, vraćate se, prosto preuzimate tu situaciju, nekako osjećate se dobro, osjećate se snažno i kao da sad imate sve ponovo pod kontrolom. Bilo je ovdje nekakvih možda i vaših propusta, bilo je nekakvih, pokušaja, neuspelih i suviše dugo ste se na to fokusirali i to vam je onako oduzelo dodatnu i energiju i pažnju i vreme, ali bitno je da tu ništa nije izgubljeno zapravo. Vi imate neke nove 2 fantastične životne šanse. I svakako to što nosite sa sobom, to što imate kao svoj potencijal, taj vaš neki projekat, to je vaša ideja, to je vaš plan. Moćete da realizujete, ali onako rasterećeno, ne pod nekim pritiskom. Možda ste i previše obaveza u nekom trenutku preuzeli na sebe i to je dovelo do tog iscrpljivanja, naravno, ali ja vidim da će vas uskoro neka vest obradovati. Da, neka ideja, neka vest, neki kontakt, razgovor, vidim da je prilično sve transparentno i vidim oporavak, jedan ozbiljan oporavak, psihofizički i emocionalni. Kao da je grupa 2 nešto ovdje baš onako izdržala i trpela. To je taj period trpljenja je iza vas. Vidim da ćete sebi priuštiti neki odmor i vidim da se vraćate nečemu što volite da radite. Imate više vremena za nešto što volite da radite. Wow. Jer ovdje nešto i, kako da kažem, kao da izvanično dobijate neku potvrdu. Dobijate nešto što vam prosto pruža taj dodatni osjećaj sigurnosti i više, ne morate da budete u nekom grču, stresu. Jednostavno vidim da se kod vas nešto i materializuje, dakle unovčit ćete ovdje tu svoju muku. Vas muči neka formalnost, možda neki papir čekate, to je dodatno neko opterećenje, ali dobit ćete, izdržali ste najteže grupa 2 i ovo je progres. Regeneracija, kao da ste jedan deo puta onako već prešli, imate to i sad je ostao drugi deo puta, ali ovdje sad imate i nešto dodatno što vam nekako ubrzava ovaj proces, šta god, na kakvom god putu da se nalazite i formalno i zvanično ćete to dobiti, jer vidim da dobijete neki glas, neku povratnu informaciju, neku vest ili neku odluku, nešto što čekate možda i zvanično, zapečaćeno, možda neki potpis, da biste se osjećali konačno spokojno i da biste se posvetili, nečemu što volite da radite. Da li je to vaš hobi, da li je to, više vremena za sebe, za ljude koje volite.
Ja ovdje vidim i neko lepo putovanje, kao da ćete otići na neki odmor ili ćete iskoristiti to putovanje, odlazak negde, da nešto, da kažem, finalizujete, možda ćete iskoristiti taj put za odmor i vidim da ćete se i tu na taj način regenerisati. Poklon. Ovo može da bude doslovno nešto što dobijate kao dodatno neko iznenađenje, kao neki bonus ili nešto što zaista ne očekujete. To je neka možda nagrada ili neki poklon koji ćete iskoristiti februar mesec, ali ovo je period od 2 nedelje do 2 meseca. Kod vas se ovo realizuje. Odnosno to rasterećenje i potpuna obnova, duhovna ljubav, spiritualna ljubav, duhovna ljubav. Mislim, ovo je nešto što vas iznutra pokreće. Vidim da ste duhovni tip i da ste neko ko se možda teže snalazi u tom materijalnom svetu, možda teže nekako zarađujete novac jer imate prirodnu odbojnost prema novcu i samo što je to, da kažem, materijalno, ali vidim da kroz to što radite i kroz neki svoj poseban dar dovodite svoj život u ravnotežu i da ćete umeti da taj svoj dar neki koji posjedujete da bukvalno i unovčite. I kažem, ovdje se nešto kod vas ozvaničava i zvanično možda završava i to vam donosi taj osjećaj ogromnog olakšanja. Imamo tu neku žensku energiju, ženski pristup, tu neku intuiciju, ili vaš način rada se isplaćuje kao da imate neki specifičnost u nečemu zaista. Kristalno jasna situacija, mislim da period ovog vašeg, kao da ste se, ne znam, pribojavali nečega, niste mogli potpuno se opustite jer ste čekali na nešto, čekali na neku odluku i ona dolazi, prosto vidim da je ovo nešto što priželjkujete i što manifestujete. Ovo je nešto čemu se nadate. Wow. Visoke počasti. Visoke počasti. Pa ne znam, ovo je kao neka nagrada za fantastično određen posao. Mislim da grupa 2 nekako ne sluti čemu će odvesti ovaj vaš put trnovit. A vodi vas ka nekim velikim visinama. Mislim, vi ćete se negde visoko pozicionirati kada je reč o vašoj karijeri, jer ste pokazali do sada i stručnost i predanost i izdržljivost i inteligenciju, mislim i neki poseban talenat, tako da nije to uzalud i to ćete vidjeti uskoro. Grupa broj 2. Ja vam želim mnogo sreće. Idemo sada na čitanje za grupu broj 3. Pozdrav za grupu broj 3. Vas koji ste birali ovu kartu i ovaj kamen. Aura, kvarc, da vidimo. Nezavršena simfonija. Vi imate priliku da nešto kompletirate, da nešto finalizujete, da nešto okončate, da nešto završite. Ovo je bilo, ne znam, ponavljanje iz nekoliko puta, pokušaj ili konstantno nešto što traje, što nikako da se privede kraju, nikako da se finalizuje. Sad imate, da li dobijete inspiraciju, da li ćete konačno završiti neki projekat, da li ćete napisati neku knjigu, da li ćete završiti posao, da li ćete ozvaničiti vezu. Znači, ovo traje kod vas dugo i sada dolazi vam ta prilika da to nešto konačno uspešno završite. Radite na nečemu, kao neka simfonija, vrlo ste tu ozbiljni, vrlo ste temeljni, vrlo ste studiozni, možda ste i perfekcionista. Da. Evo, ulazite u ovu energiju. Maga. To mi je fascinantno nešto. Takva autentičnost u grupi 3. Možda ste umetnici, možda ste baš onako kreativci ili to što radite na
specifičan način, po nečemu ste jedinstveni, temeljni ste, niste neko ko brza, niste neko ko želi da po svaku cenu nešto završi da bi recimo zaradio novac ili ne. Vama je bitan kvalitet, vama je bitno da ostavite dobar utisak, da se to što radite ljudima dopadne i vama pre svega. Vidim da ste, kažem, baš perfekcionisti. Ono što dolazi kao šansa i prilika jeste da, i vidim da ćete zauzeti neko prvo mesto, vodeće mesto. Definitivno vidim da neko gubi ovde u odnosu na vas. Neko gubi bitku ovde, trku. Vi ćete dobiti priliku i šansu, pazite, ovo je veći novac, znači vi dobijete priliku za zaradu u nekoj konkurenciji. Ako konkurišete za nešto ovim svojim projektom, vi dobijate projekat. I ako ste dugo radili na nečem, ja vidim ovde dugogodišnje iskustvo i, kažem, rad na nečemu, to traje. Venčanje, da, u najavi, ako je to veza dugo traje, vidim da je to prava ljubav. Ljubav je u dobru i u zlu, to vidim. Bez obzira na neke možda nesuglasice ili konflikte u određenim situacijama, ne postoji idealna veza, ali vidim da prevazilazite te nesuglasice. Možda je ovo veza na daljinu, možda ste vrlo onako različiti, pa postoji to neko usklađivanje i to dolazi do tog usklađivanja i do tog zajedničke neke odluke važne. Vi dugoročno ovde ulazite u mirne vode, u bračne vode. Drugo, ovo je poslovna putanja vaša koja vodi ka nekom dugoročnom uspehu i stabilnosti, ali vidim da ćete preko ovoga što radite i što sad budete kompletirali i završili, da ćete zaraditi ozbiljan novac. Da. Da, ovo je neki vaš, ne znam, idealan projekat, kreativan projekat. Vidim da ljudi traže to što radite, da imate kupce, da imate publiku, da imate narudžbine, klijente i da se negde možda visoko kotirate. Dobijate neku priliku, šansu, možda će neko već uskoro da naruči nešto, mislim od vas, ako završite nekakav promo proizvod ili što god da je to, imate dosta zainteresovanih. Sudbinski točak koji se okreće, sad polako se krećete ka vrhu, dolazite do izražaja. Definitivno vidim ljude koji se ističu u svom poslu, koji će možda preći granice svoje zemlje. Da, čuće se o ovome što radite. Imate šansu da proširite polje svoga delovanja, da više ljudi čuje za to, kažem. Ozbiljna ekspanzija i ozbiljan uspeh. Mislim, povezivanje sa ljudima iz različitih krajeva sveta, kažem, možda neke narudžbine, što god da radite, završit ćete to, imate već koncept, imate projekat, ali samo treba taj neki finiš da bi se to realizovalo na način na koji želite. Ali vidim da niste odustajali od tog projekta i u trenucima kada nije bilo nikakve koristi od toga, materijalne, recimo, vidim da ste baš onako istrpeli taj period. Vi se ovde oslanjate isključivo na svoje sposobnosti, svoje veštine, svoje znanje, ni na koga drugog, i vidim da ste po tome jedinstveni. Aj po nekom daru. Dolazi vaše vreme, dolazi vaših 5 minuta koji ćete iskoristiti dugoročno. Novembar mesec. Dolazi novembar za 2-3 meseca, ali ovo može da bude period od 11 dana kada dobijete neku vest, kada vas neko kontaktira, želi samo da sarađuje, želi da vas angažuje na nekom projektu, želi vaš projekat, želi da kupi to ili želi sa vama da sarađuje. Novembar konkretno, 11 dana, 11 nedelja. Ne vidim 11 meseci, ovo je nešto.
Možda za 11 mjeseci dolazi do ove neke promjene finansijske. To ćete baš osjetiti. Čekanje, pa možda ste morali da budete istrpljivi, možda ste čekali pravi trenutak ili taj neki poziv, ponudu, da biste to završili. Da, imate dogovor, imate ugovor. Razgovor, nešto mi vuče na 11 dana. Ovo je ozbiljan uspeh. Ozbiljan uspeh. I ovo je karta popularnosti, ispunjenja želja, vizija, zamisli. Pogled koliko ćete biti vidljivi. To što radite doživlja ozbiljan uspeh. Mislim, vi ćete biti prezadovoljni. Vi ćete biti prezadovoljni. Vi ovdje možda i donosite ključ za neke probleme u okviru svog radnog okruženja. Vidim da rešavate tu neku situaciju. Pomažete svojim saradnicima, pomažete svojoj porodici, jer otključavate ogroman potencijal. I pazite, ovo će biti neko posebno mesto za vas u vašim profesionalnim krugovima. Vidim da se visoko kotirate, postavljate neke standarde. Grupa broj 3, ovo je ozbiljna promjena. Pleasant letter, pismo, pozivno pismo i velika sreća. Znači, ovo će vas nešto dodatno i obradovati. Nešto će vas i obradovati. Da vidimo tea leaf. Dobit ćete zvanično možda neko pismo, možda negdje da prisustvujete, možda neka VIP pozivnica. Family matters. Da, ovo je možda vezano. Ovo je neki porodičan možda posao ili vi imate porodično ovdje neke ideje, neka ulaganja. Definitivno će se ovaj vaš uspeh odraziti pozitivno na vašu porodicu. Ja vam želim mnogo sreće. Grupa broj 3, ovo je bilo čitanje za vas.